sa manje. Ja neću više da slušam te vaše savete. Te idite kod ove ministarke pravite vizitu, pa idite kod one ministarke pravite vizitu. Če za te? Meni ne treba klasa, tebi treba. Izvinite, ja sam dva puta kucao. Jer gospodin nije kod kuće. Pa nije ni u kancelariji. A vi ste činovnik? Pisar, kod gospodina Popovića. Hteo bih da mu javim da je vlada dala ostavu. Tako što ga zovu? Pa ne zovu ga da im nasađuje kvačke. Jesi li ti čula? Pala vlada. Sada ima nova da se sastavi. Pero, a vi se budete u ministarstvo? Na službi, gospođo ministar. Na reči. Majko, vi od kako ste postali ministarka, vi sve nekim zvaničnim tonom govorite. A, otkud ti, ujka vaso? Sve što možeš ti učiniti, a pazi, ako nešto ne možeš, ti obećaj. I obećanje koji puno. Čast je predstaviti se. Hrista Todorović, kožarski trgovac. Kao čedo mi rec, srdiče ti ne. Iščenio se čedo tamo da nas ispeniš. Korko noćas bit ćeš prebačen za imanice. Ocrnili me u svim novinama, nabarbali me svim mogućim bojama, a ti meni da se stišam. Ovo neću da ti stišam, nego ima zemlju da me krize. Idem sad ću da upadem na ministra. Ne. Oču. Pa ako je ovaj moj dao ostavku, ima da je iscepa, a ministrima ću svima da poručim. Neka prvo svako počisti ispred svoje kuće, pa tek onda neka brine o ugledu vlade. Idem ja znam ja. Znam ja ostavku. Šta je bilo Simo govori? Uvaženo mi ostavku. Jao kuku, meni je što je tada ubio te Bog da te ne ubije. A i vi? Šta ste tu, crekao? Idite kući. Nemojte još i vi da mi stajete na muku, kažem, idite, ali nemojte da vas džavo nanese da me ogovarate, jer ko zna? Nikad se ne zna.